to to? Ovo je to, da. A čekaj, jesi ti siguran? Znam valjda gdje je to. Pa znam, ali nigdje ničeg od jedanput ovolika. E pa, zato i je čar. Dobro. I koga čekamo? Mislim da je... Njoj, kad ti misliš, meni je zlo. Oho! Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jel to Klopić land? Nije Klopić, nego Kopić. Kopić. Hvala lijepo. Gdje je gazda? Gazda! Alo! Šta alo, pa nisi na telefonu. Brane! Pa nije Frane, nego je Brane. Brane? Tamo je, gle. Alo! Joj, jesmo se, a? Ajde. Ajde. Dobro je, brate, mili. Što ja volim domaće. Pa dobro, ali puknut će ti vratni kralježak. Super, meni ovo i klopa i sve, odlično. Ja, kruh i mast, To nisam jao. U biti, tata, tek kad odemo negdje skužim da me možda me malo preslabo doma hraniš. Neću sad biti bezobrazan, ali ovo je super, kužiš. Neće biti, već si bezobrazan. Sad si malo probao ove super hrane, sad već doma ne bi jeo. Nego, čemu se veselim? Sad nakon klope, lagani hakl, lagani nogomet. Znaš kako je dobar teren? Ne znam jesi vidio. Da ti pokažem malo 1 na 1. Šta ne? Ne mogu šta. Zašto ne možeš sad? Još ima klope. Pa dobro, nisam mislio iste sekunde, ali za 10-15... Ne, ja pošto jela i odmah. Ne odmah. Malo, 10-15 minuta, ali onda rekreacija. Tromsi mi, kužiš. Idi, trči tamo. Nije fora sam igrat nogomet, pa kako ću sam igrat nogomet? Daj, pusti me da jedem, sad ću dosta. Dobro, ajde, ja ću još malo, ali računam na tebe. Ajde, još jednu. Kod mene je sreća što ja još rastem. Kako to da 5 godina nisi narastao ni milimetra? Nada umire zadnja. Joj, ne znam šta ću prije. Ali nećeš mi se izvući. Ajde, ništa, znaš šta, uzmi si ti 10 minuta, ali... Uzmi si ti knjigu. Sunce ti tvoje, sve mi pojedeš. Konačno ja mogu malo jesti. Daj, idemo, tata. Šta je? Daj, idemo, ajde. Kud idemo? Idemo, ajde, daj, molim te. Nemoj, ćete čekat sad još? Čeka da mi se slegne, pa viš da je sve fino. Ma prošlo je već, ajde, daj, da prođemo malo, da se zagrijemo. Joj, ležiš po cijele dane, sad te nešto sportu uhopi. Ajde, pa... Ajde da te oderem pa da smo mirni. Šta ćeš ti, balavac, ne izazivat. Ajde da te vidim. Sad ću vidit, pošto Musa jarca dere. A di je teren? Evo tamo, gle. Čekaj. Pa šta ću ići pješce, vidi vozilo ovdje. Nije daleko. Ne da se meni sine stalno tabanjero. Vidi, pile. Izgleda da se i to može iznajmiti, ha? Samo naprijed. Samo radi, brate. Gdje je teren? Evo. Sad ćeš ti vidjeti. Taman mi se ovo, slegla mi se ova kulen. Ajde mali. Sad ćeš ti protiv stare lije. Joj. Ajmo. Šta hoćeš, šta je? Ajmo, stari. Ajmo. Joj, papak mali, ti ćeš, vidi ga. Cilj je pogodit koš, znaš. Joj, vidi oca. Šta je? Križni, ne, čekaj, stani. Nema, ovo koljeno me, ovo, Ajde, još, ajde. Ne, iskočilo mi je koljeno skroz. Nisi trčao uopće. Ne mogu. Šta je sad? Ne mogu, gdje si tamo? Ali jedan, ajde. Ne mogu. Ajmo nešto što nema nogu. Daj nešto, hoćeš tenis, nešto samo da nema nogu. Taman sam se zagrijao, čovječ. Evo nogomet. Ajde, ali to je ovaj stolni. Pa stolni, ajde, dobro. Ajde, stolni. Evo, ja sam golman. Kako se to igra? Treba nam lopta. Gdje je bacio to? Ne znam, sama je došla. Ajde, da te vidim. To je kanta. Ušla je lopta u gol, gle. Ma daj, kakav gol. Ajde, tata, čovječe. Te, papak! I to sam te pobjedio, košarku sam te pobjedio. Nisi... Ne znam šta te još trebam pobjediti. Pa šta si već odustao? Igramo do 1. Ko je prvi zabio ja. Ajmo pa nešto, šta ćemo sad? Ima tamo još nogomet, gle. Ne. Ovo tata zna. Evo ti, znaš brojat. 1, 2. Znaš kako se igra? Pa, čitao sam. Nemaš pojma, di si čitao na Google. Znači, ovo je Bulin i ko bliže. Ajde, bravo gazda da si napravio iza boće, konačno se neko sjetio. Hapa, ajmo balavander. To ja prvi. Ne, moj dida. Ajde.
Jel ga vidiš, vidi budale. Pa jel vidiš uopće gdje je bulin? Ja valjda sam presnažan. A vidi sad. Bliža! Pa dobro, jesi sad jeo? Jesi jeo? Nešto je s ovim šljunkom. Gdje ti, evo ti još jedno, ajde. Opa! Nema metak. Dobro, ajde. Pazi! Dve moje. Čekaj, nešto me, samo malo. To sa ti? Nešto me, valjda kako sam prejako. Ako si spreman, dođi na nogomet, ali ovo... Gdje ti lopta? A nemoj me ždera da ima i nogomet. Halo, jesi tu? Ajde! Kako si ušao? Ajde, tata, tu kroz gol! Ti mene maltretiraš, pa ti znaš koliko ja imam godina. Ovdje sine dođeš na odmora, ne? Bolje su mi leđa, ajde. A sad su ti bolje, jel? Zato što je tvoj sport. Može, a? Ajde. I evo ga! Sad se dereš. Malo sam se uživio, Pa sreće sine. Gle ispod ti novčanik. Ne može, čekaj. Šta je papak? Uvatilo me u križima ova L3, L4. Skroz mi se iščašio sad. Možda ti ja provjerim to. Što ti ja zalijepim jednu iza ušiju. Ajde. Možda još jedan udarac, dva. Jedan udarac, dva. Joj. Žare care! Hoćeš ti da te ja prebijem, jel hoćeš to? Još me samo s loptom pogodio u L3, L4. Ti još uvijek izlaziš. Tata? Šta ti tu radiš? Pa sine, ja mislio da ovo topole, a ovo šljive, pogledaj koliko su rodile. Pa vidim, ali sad nisi rekao da ideš... Još se ja pitam otkud mu onakva rake. Vidiš šljiva? Pa vidim, ali sad nisi rekao da ideš tamo. Pa idem i još poslije tamo samo da se napucam šljiva malo. Pa ću još jednu partiju. Koju partiju? Nogomet. Nisam ja nikad ulazio u partiju, a kamoli nogometa. Ajmo još nešto pojest, pa prileć, pa pojest, pa prileć. I onda još jednu partiju. Gdje je ona ptica? Joj, ljepote. Šta je ovo, reci ti meni? Joj, gle ovo, Puran, jel puran? Nije, to je emu. Njemu? Emu, da. Gle kako je slatko. Pa ko puran, vidi ga. Treba divljač da je malo slatko, znaš, da se metne malo pekmeza od brusnice i da... U paprikaš? Pa nije on za jelo, on je tu za ljubimac. Pa šta je onda tu ako nije za jelo? Ljubimac. Čiji je on ljubimac, majke? Pa ja bi ga vodio doma. A vidi batake, zamisli da to oglođeš. Nemoj tata, to je životinja ko da tebe spečem. Znači ovo je... A šta ćeš s njim? Pa gledaj kako je slatko, da ga možemo uzeti doma. Možemo, ali ja bi ga, znaš šta bi ga ja prije? Dobro nafurio, znaš, da mu počne... Daj se smiri, molim te. Šta ćeš? Ovo je, nije ovo za jest, pa nismo došli tu uzeti emu da ga ispečemo. A šta ćeš s njega gladit? Pa viš da ne znam uopće ko sam. A ljubic, a gle kako je dobar, Bekrija se zove još. Bekrija? Ako je Bekrija, onda ćemo direkt na ražanj. Tata. Šta je? Znaš šta bi možda bilo dobro? Po pola pa ga u škrinju, a? Ne, tata. Dobro, ajde. Šta se odmah ljutiš, pa cijeli dan jedemo pa mi je on nekako pao na pamet. Hvala ti puno. Šta je bilo dobro, svega nam je... moramo opet doći sine, moramo, ne možemo, jel tako? Hvala Milivoj, živio ti me. Nije Milivoj. Ma Bože, mene brani mi. Ajde, Trpimire, pa vidimo se. Pa dobro, malo se popilo, što? Dobro, ajde. Hvala puno. Vidimo se opet. Di si parkirao? Ne znam, ajde tamo negdje.